Danas je vaša slava, Sveta Tri Jerarha, svečan način. I pitam vas kako na današnji dan ocenjujete položaj Srpske radikalne stranke uopšte u ovom vremenu? Pa, Srpska radikalna stranka je imala velikih problema odlaskom Vojislava Šešelja u Hag. I 2008. se stranka upravo zbog tog odsustva predsednika stranke jednostavno rasturila. Imali smo to krilo, jednostavno koji, nažalost, i kumovi, u srpstvu je poznata tradicija da se kumovi razjedinjuju. Tako da smo nekako uspeli da preživimo taj rascep stranke i dolaskom Vojislava Šešelja napokon prošle godine nas je mnogo snažio. Jednostavno, i Srpska radikalna stranka se na kraju krajeva totalno okrenula, znači, mlađim ljudima. To je jednostavno, silom prilika smo naterani da promenimo kadar, jer onaj stari kadar je uglavnom i otišao u drugu stranku. Srpska radikalna stranka u Pirotu, opštinski odbor se osvežio, znači, potpuno mladim ljudima, ljudi koji su tek zakoračili u punoletstvo, u neki ozbiljniji život, dosta imamo mladih porodičnih ljudi i Srpska radikalna stranka se trudi u Pirotu da bukvalno tim ljudima pružimo šansu da rade i da stvaraju porodicu u Pirotu. Upravo oni koji možda najbolje doživljavaju probleme svojih vršnjaka. Tako je, oni najviše osjećaju ovu tranziciju, tako reći, jer, nažalost, tranzicija je problem koji muči celo stanovništvo Srbije. Od 2000. na ovamo, ta tranzicija je dovela do toga da više stotina hiljada ljudi ostane bez posla, više hiljada preduzeća se zatvori, jednostavno mladi ljudi su upućeni da idu i da traže bolji život preko granice. Srpska radikalna stranka se i trudi da, bar u Pirotu, znači naš opštinski odbor, da probamo da nađemo neki kapacitet, da li će to biti poljoprivreda, da li turizam, da jednostavno mladi ljudi ostanu da žive i radi i da stvaraju porodicu u Pirotu.